Premijer Srbije Aleksandar Vučić zatekao potpuno drugačiju sliku na gradilištu u Bariču od one u aprilu ove godine. Za nešto više od mjesec dana na parceli su nikle konstrukcije budućih proizvodnih hala kinesko-francuske fabrike Meita. Vučić je gradilište vredno 60 miliona evra obišao sa ministrom privrede Željkom Sertićem, gradonačelnikom Sinišom Malim i predsjednikom opštine Obrenovac Miroslavom Čučkovićem. Ja moram da kažem da sam ja ovdje sa svojim saradnicima skoro svaki dan. Ovo ništa nije namešteno do vašeg dolaska, ovo je ovako svaki dan. Ovo kad smo otvarali pre... Drugo aprila. Kamen temeljac, to je bilo pre nešto manje od dva mjeseca, ništa nije bilo. 37 dana. I ponosan sam, što danas svi ljudi mogu da vide kako ovo gradilište izgleda sa oko 300 radnika, vrednih radnika. I što su mladi već krenuli u Kinu na obuku. Klinci su već krenuli u Kinu na obuku i vratit će se ovdje da obučavaju druge, ali su sve srpska preduzeća zaposlena, srpski radnici ovdje rade i rade dobro, rade vredno. Naši kineski prijatelji kažu da je sve pod kontrolom i da će do 1. marta biti otvorena fabrika, možda i pre toga da krene proizvodnja. U svakom slučaju hvala i na brizi, nadzoru i na tome što tako pažljivo gledate kako mi to obavljamo, ali ja sam ponosan na ove srpske radnike što uspješno svoj posao izvršavaju. Vučić je predstavnicima kompanije poželao što skoriji početak rada kako bi država što pre ubirala porez. Ovdje će u prvom delu da radi u dvije faze, smo podijelili 770 ljudi, zatim još 600 ljudi, to je ukupno 1370, to je velika stvar za Beograd, velika stvar za Obrenovac, za Čukaricu, rekao bih. U levom delu imaju obećanje preko tih 1400 još ljudi, ali to ćemo i držati za red. Vučić je nakon gradilišta Meite obišao obnovljen objekat za preradu eksploziva fabrike Prva iskra Namenska koji je bio uništen u NATO bombardovanju. Napravili smo postrojenje tako da kad nema sirovina možemo da se bavimo preradom, delaboracijom eksploziva iz raznih sredstava koje više nisu perspektivna, da se izvrši delaboracija i prerada tih eksploziva i opet da se dobije još nekoliko stotina tona eksploziva. Premijer je istakao da je fabrika u Bariču jedan od ponosa namenske industrije u Srbiji. Ovaj ovdje deo bi trebalo od 1. septembra ponovo da radi. Mi ne možemo da proizvedemo u namenskoj industriji ono koliko je potrebe i koliko možemo da prodamo. Dakle, eksploziv prodajemo i Bugarskoj, Rumuniji, šta god da proizvedemo 10 puta više mogli bismo da prodamo, ali nemamo kapacitete i zato gledamo naše kapacitete da uvećavamo. Ovom prilikom premijer je istakao da su prihodi iz prerađivačke industrije u maju veći za 7 milijardi dinara u odnosu na isti period prošle godine. E pa dobro, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje, kako se to kaže, ono su, ja ne volim ovakve najave suvoparne, ali ajde, tako nekako protokol nalaže, kako red i običaj nalaže, ovo je malo bolje ako naške. Gospodin Mirko Vranešević, dobar dan, dobrodošao, upravo iz Obrenovca, o kome sad beše malo reči, predsjednik Skupštine opštine Obrenovac, je tako, i evo, vidjeli smo ovo kao jednu dobru uvertiru priču koju ćemo imati pred sobom, a to je Obrenovac. Obrenovac, hvala puno što ste došli da predstavim našeg domaćina ovdje. Četvrtkom, uglavnom četvrtkom, gospodin Darko Glavaš, Beokon servis, servis kojim se mi dičimo koji živimo u Beogradu, a boga mi, mnogi drugi gradovi, ma to služi kao uzor, kao primjer, pa malo ako gledaju da drpe po neku foru, što im naravno ova ovdje ekipa nesebično pruža. Hvala Nešo, dobar dan i svim gledalcima i zadovoljstvo je stvarno da se ovako družimo i da predstavimo. Sada i nešto malo drugačije, a o tome smo i pričali već i u prethodnim emisijama. Beograd je ogroman, Beograd je 17 opština i nismo mnogo pričali o svakoj od njih, a nekako se kroz niz priča provlačila opština Obrenovac, tako da je sada i lepo da predstavimo baš te rubne opštine koje su za nijansu drugačije od centralnih gradskih opština i po načinu funkcionisanja i po svim ostalim postavkama, ali gospodin Mirko, ja mislim da može odličan uvod da nam da za to. Pa evo, opet da se vratimo na prilog koji je uveo ovu emisiju onako u jednom pravcu kao Obrenovcu. Kako vi komentarišete ovo, kako komentarišete uopšte, šta se u stvari događa u ovom trenutku, šta je najaktualnije kad su ovakve stvari upitane? Da vam kažem, ta nova fabrika na području nekadašnje Prve iskre Barič, odnosno postrojenja bazne hemije, je velika vest ne samo za Obrenovčane, već i za ceo grad Beograd. Dakle, to je prva direktna strana investicija i prva fabrika koja se otvara u Beogradu još od 2005. godine.
na području koje je malte ne bilo zaparloženo i gde se nalazilo više hiljada tona opasnog otpada, uspeli smo da ga očistimo, sredimo i da stavimo to na raspolaganje investitorima, gde sada upravo se završavaju prva faza izgradnje fabrike Mita u kojoj će zaposlenje pronaći 1400 naših sugrađana. Ja sam ponosan na činjenicu da ću biti deo delegacije koja će 12. septembra ići u Kinu na pregovore, gde ćemo pokušati da, ajde da kažem, investitore, te koji su već tu, dakle iz te korporacije Meita Straight Group, dovedemo i da oni na tom području, jer mi smo sada očistili još 12,5 hektara industrijske zone, zapravo dođu sa još više kapaciteta i tu otvore svoj centar za jugoistočnu Evropu. Dakle, reč je o fabrici koja se bavi proizvodnjom motornih delova, pre svega turbokompresora, klipova, klipnjača, i oni nemaju određenog potrošača. Dakle, od njih komponente i delove nabavljaju od Renaulta do BMW-a, Daimler Chryslera, znači jedna velika korporacija i zaista jedna velika šansa, ne mislim samo za Obrenovac, već za čitav grad u celini. A to se opet i naslanje na sve što se i dešavalo već godinama i uopšte saradnja Republike Srbije i Narodne Republike Kine. Prošle godine u gostima nam je bio, to jest pretprošle godine, premijer Narodne Republike Kine kada je otvoren most Zemun-Borča-Pupinov most. Ove godine smo bili domaćini jednoj neobično dugačkoj poseti predsednika Narodne Republike Kine koji je došao u posetu predsedniku i premijeru, tako da to se vidi koliko je Kina ne važna samo opet za Obrenovac, ne samo za Beograd, ne za Srbiju, nego za ceo region, jer razvojni projekti u kojima oni učestvuju, pre svega železnica, infrastruktura i industrija, pa oni će da stave Beograd i Srbiju na veoma važnu stratešku mapu Evrope. Sada vi, izvolite, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Gospodine Nešo, hvala vam što sam se uključila u emisiju. Pozdravi radi gospodina Glavašanina. Glavaša, u stvari. Mi smo se čuli prošloga četvrtka. On je meni obećao da će nekoga poslati u centar Žarkova na pijacu. Međutim, niko nije došao. Toliko o reči koju gospodin... Čekajte polako, pa čekajte. Izvolite, pa početak rekao da ćemo Neša i ja da dođemo kod vas. Molim? Rekli smo da ćemo Neša i ja da dođemo kod vas, gospodin Neša. Ne, vi, nego ćete poslati nekoga da pogleda tu pijacu u kojoj radnici su bili, radnici su bili i juče i u ponedeljak, tako da ne mogu da se složim sa vama. I to je bio konkretno baš moj kum koji radi u gradskoj čistoći, pa opet ne mogu da se složim sa vama, a obećali smo da ćemo Neša i ja da dođemo da snimimo prilog o vašoj pijaci. Između ostalog, dat je i nalog našem sekretarijatu za inspekcijske poslove da hitno kazni počinioce sa pijace, a već danas se dešava sastanak u sekretarijatu za inspekcijske poslove direktno posle ove emisije, tako da ne mogu da se složim sa vama. Znači, dobro, ja kad obećam, ja uvek uradim, tako da... Poštojem uvek gledalce. Sad, mogu ja da pitam, kako znate da niko nije bio? Pa kako da vam kažem, zato što mi kuća gleda na pijaci. I onda vi stalno ste na prozoru? Normalno, pa ja kada nešto pričam, ja pričam, ja držim reći. A kako niste videli? Kako niste videli? Ali u pravu je gospodin, bio je juče jedan gospodin sa nekim aparatom, već ne znam šta je. Jeste, razumete, izvinjavam se ako sam vas povredila. Nikakav problem, znači, ja hoću da znate jednu stvar, ja obožavam ovaj grad. Ja obožavam sve sugrađane. I kada nešto obećam... U ovom mom selu Žarkovu, koje je najlepše. Kada obećam, ja se potrudim da to maksimalno ispoštujemo. I kao što sam rekao, znači veliki pokreti su urađeni. Između ostalog, o tome je informisan i gradski menadžer. I već danas će se pozvati na odgovornost pijace da to više nema. Ja sam posebno povređen, sad ću da vam kažem zbog čega. Čekajte polako, ja sam posebno povređen. Znaš što sam ja povređen? Zato što gledate kroz prozor, a ne gledate u televiziju. Ali suprug gleda u televizor. A njega ste na pendalu. Da, suprug gleda u televizor, a ja posmatram kroz prozor. A vi samo prisluškujete, a jest, to je jako prirodno. Gledate napolje, prisluškujete ovamo levo, a ako se nešto desi, pitate muža šta je bilo, bre. Hvala vam puno, vrlo ste ljubazni. A gde je suprug? Suprug je u sobi. Je tu? Da. Ja hoće i on malo da se uključi u priču. Pa neće, nije on. Ja sam više za... Port parol ovako malo više, da. Hoće, evo, hoćete da ga čujete. Da, hoću da ga čujem. Hoćete da ga čujete. Da, naravno. Izvolite, izvolit ću.
Dobar dan. Kako ste supružniče ove divne gospođe? Pa odlično, ja sam super. Pa vidite kad imate ovakvog zastupnika vaše porodice, hvala Bogu da ste super. Pa jeste normalna stvar, mi smo ono što kažu dugo je u braku i sve živo, ali ovo što smo prijavili, mislim prijavili, žalili se za neke stvari, jer ja sam rođen, ovdje sam rođen u Žarku u Spasenovićoj broj 2. Eto. I ne bi voleo, ne volim ovaj, prosto da vam kažem, ovaj, ne mogu da se izrazim sad na šta to liči. Moja supruga vam je objasnila i rekla, meni je drago što sam se čuo sa vama. I nama je drago što se čuo malo i sa vama, a pozdravite još jedan ta supruga, ona to divno radi, samo kao recite malo ovaj način koji možda primenjuje tu na domaćem terenu, da malo primeri kada smo mi ovdje u pitanju, da malo, razumete, diplomatski. Kapiram. A, to, razumem da bude malo više ono tolerancije. Fleksibilna, tako je, bravo. Hvala vam puno, prijatelji. I vama da ste mi živi i zdravi. Također. Divno i divna porodica i drago mi je da tako razmišljaju o našem gradu. Šta je važno reći? Također, i sekretarka za komunalno stambene poslove je bila na sastanku sa gradskim menadžerom baš juče na temu svega ovoga što smo pomenuli i ona je i najavila oštriju kaznenu politiku, posebno prema znači počiniocima koji zloupotrebljavaju sudove za smeće koji pripadaju našim sugrađanima. Jer naš sugrađanin mora, zna se, znači to je rađeno prema zgradama. Naš sugrađanin uvek mora da ima mesto gdje će da odloži smeće, a da ne razmišlja o tome da će njegov kontejner biti pun iznutrica koje je bacila neka mesara ili da će biti pun hrane koja je iznata iz nekog restorana. Strašno. Ili ne daj Bože još gorih stvari koje se dešavaju i zloupotrebljavaju. Apsolutno. Tako da i pozdravljam znači gledateljku, ali samo znači ono što smo već mnogo puta rekli. Dogovorili smo se. Sve što obećamo prema našim sugrađanima. Hvala, ali zaista hvala na ovakvoj vrsti informacije, jer ovo, to je najvažnije. Šta se obeća, to mora da se uradi. To mora da se uradi. Tačno tako. Ja sam teo malo da poznam Obrenovčane, imam jednu malu reportažicu, ali sad ćemo, to samo posle Resnika, ja se izvinjavam. Na putu ka Obrenovcu moramo kroz Resnik. Kroz Resnik da prođemo kako, ne znam. Ako idete oko. Oko, malo, dobro, nikad ne idemo baš, evo desno. Ajte vi, Resnik, izvolite. Hvala, dobar dan. Poštovanje. Stevan Nedeljković iz Resnika, ja bih ponovo da pozdravim gospodina Glavaša, a i vas gospodina Nešu. Ja sam nekoliko puta se javio, možda sam malo i dosadan. Stanica Resnik. U vezi ovog kanala iza Harmonije, to je bivše sadašnje apoteke i ove farbare. Tu su cevi za vodu, niko neće da dođe da betonira. Tu svašta se baca, otrovaćemo se gospodine Glavaš. Drugo, ja sam razgovarao i sa predsjednikom da donesu jedno 3-4 tezge da bi gospoda koja prodaju svoju robu. Molim vas da nas pomolite. Treće, ima kontineri su u kilometri nešto od našeg naselja. Dajte da bude bar iza Harmonije, bar 3-4 kontinera. Da deca ne prolaze ulicu, pokupit će ih neko za auto. Molim vas, pomognite, spasite. Zaista je katastrofa dole na stanici. Shvatili smo poentu, hvala puno na uključenju. Naravno. Broj 1. Tretirano protiv komaraca, kako smo onda obećali, ceo kanal je nasut i to nekoliko puta, pošto doktor je baš bio ovdje u emisiji kada smo to i rekli. Broj 2, kaznili smo, ne znam sad, već je to otišlo na desetine prodavaca koji neovlašćeno tu prodaju, ne mogu da se stave, nažalost, na autobuskoj, železničkoj ili bilo kojoj stanici tezge i nije dozvoljeno prodavanje tu, zato što je pijaca na nepunih 500 metara od same stanice u Resniku. Harmonija, dali smo čistoći da provere da li postoji mogućnost da njihova vozila prođu, pošto je tu jedan mali putić uz to naselje i ne znam koliko je moguće da manevrišu normalno vozila, znači kada čistoća bude utvrdila da li je moguće da se postave novi sudovi za smeće, probat ćemo i to da pomognemo, jer činjenica je da jesu daleko sudovi za smeće, ali je i činjenica da baš tu nije cela infrastruktura ispratila razvoj naselja. Ajmo ovako sada, upoznali smo porodicu Žarkova, pa onda našeg Resničanina, nasleda da malo upoznamo i naše Obrenovčane kroz jednu reportažicu, kratko, dve godine posle, da čujemo šta kaže narod. 16. maj 2014. godine zapamtila je cela Srbija, a naročito Obrenovčani. Mnogi sugrađani ostali su bez svojih domova, a ozbiljne posljedice pretrpele su infrastruktura i poljoprivreda.
Iako su ti dani bili tragični, a ceo život, kako kažu neki sugrađani, sveo im se na jednu gomilu, dve godine od poplave u Obrenovcu drugačija slika. Pa super je sad, super sve, super. Kako nema ste? Problema. Nisam ni bila baš direktno kad je bila poplava, možda posle dva meseca i već je bilo napredak, a sad kao da nije ni bilo. Izgleda mnogo bolje nego što izgleda u tom periodu, ali opet ostale su te neke sitnice koje ne mogu da se poprave i to je to. Ne može se to nikad zaboraviti, ali eto, vreme svoje nosi i normalno. Živit se može, mora. Ja sam doživjela još i gore od ovoga, ali eto, rat. Pa sam i to preživjela i život ide dalje. Veliku štetu pretrpele su i obrazovne ustanove koje po rečima mnogih danas izgledaju bolje nego pre poplave. Dobili smo i nove kabinete, dobili smo nova nastavna sredstva, čak je olakšan rad u mnogo čemu i nastavnicima i učenicima, ali naravno uvek stoji nešto što treba ponovo popraviti, dodati i to je to. Realno poplava koliko god je bila tragična i jeste bila strašna, ali nam je mnogo značilo to što je Evropska unija i mnogi privatni donatori što su uložili u školu i što su nam pomogli da se vratimo u neko normalno stanje. Nezadovoljstva još uvek ima. Međutim, mnogi kažu da za preživljeni stres i muku ne postoji cena. Ostavilo je velike posledice. Mi koji smo i doživjeli i oni koji su poplavili još veću. I mi koji smo i bežali sve. Stvarno je bilo, ne ponavilo se. I dosta toga je i sređeno i uređeno. Posledice se ipak najviše vide na ljudima kada se spomene reč poplava. A ako smo ipak nešto pokazali, to je da smo ujedinjeni kada je teško i tada razlike ne postoje. Gospodo. Pa divno i divno rečeno. Naravno, ja još jednom moram da uputim apel, jer ovde se bavimo najviše komunalnom problematikom, pošto je kanalska mreža sada u daleko boljoj situaciji, ali evo, kao što je rekao gledatelj naš iz Resnika, molim vas, nemojte bacati. Ja se slažem da treba poneka školjka da se nađe u kanalu, u reci, ali to je ona školjka koja je rečna, ne treba da se nađe školjka od frižidera, školjka od automobila i slične stvari koje mogu trajno da naprave katastrofalne posledice. Ali ovo je iza nas. Šta je i kako sve bilo za ove dve godine u Obrenovcu? Pa zaista mislim da čoveku, meni lično, je najveće priznanje, ovako kada čujem od svojih sugrađana, najbolje opisuje i najbolju sliku daje da smo zaista uradili jedan dobar posao koji je dao rezultate. Vidite, u Obrenovcu je pretila opasnost da postane pust grad, grad duhova. U tim danima posle poplave, zapravo, baš zbog blizine Beograda, naši đaci iz gimnazije pre svega su završili srednju školu, odnosno završili su kraškolske godine, su dočekali u beogradskim školama, kao i drugi đaci iz srednje škola. Dakle, mnogi naši sugrađani su tada iznajmili stanove na Banovom Brdu i na obodnim delovima grada koji gravitiraju ka našoj opštini. Nakon toga krenula je jedna, da kažem, ubrzana akcija. Mi smo se svi zajedno uključili u to. Jednostavno, i moram da kažem i sa tog nekog političkog aspekta, razum je prevladao. Mi smo pre svega bili neki ljuti politički protivnici u Obrenovačkom parlamentu. Ali u tom trenutku kada se to desilo, sve te naše razlike koje su nas mimoilazile smo stavili po strani i dali smo se u službu građana i u službu obnove Obrenovca. Danas, nakon dve godine, mogu da kažem da naše škole i vrtići izgledaju daleko bolje nego što su izgledale. Dali smo i značajan doprinos tome i grad Beograd, Republika Srbija, mnogobrojni donatori, ne bih da navodim, svakako bih nekoga preskočio, ne želim da uvredim bilo koga, Republika Srbija, ministri, bukvalno svi iz vlade su dolazili u Obrenovac, bili više puta, premijer je ukupno 36 puta posetio Obrenovac u poslednje dve godine. Koliko? 36 puta. E pa nek mi neko nešto kaže još najbolje u vezi premijera, dakle Grdo će da mi se zamiri. Zato što taj čovjek, ja ne znam kad spava, možemo da pričamo o ovome, o onome, vjerojatno ima i grešaka, ali ko radi taj greši, a ko ovoliko radi, a minimalno greši, svaka čast kapa dole. Dakle, 36 puta je pobrenut. 36 puta. Eto.
Ja naravno, ja sam juče puštao i pričao i o koridorima i o svim tim stvarima koje se događaju u Srbiji. Ne vezam, za samo, ajmo sad ovo da kažemo, ne za dve godine, nego za samo dve godine posle onog užasa. E, tako to treba reći. Ja se izvinjam što vam se malo mešam, ali za samo dve godine nikao je lepši, moderniji, kako u svakom smislu bolji grad za život nego što je bio pre ove katastrofe. To kažu ljudi, evo to smo čuli. To smo čuli, ne, ovo je reportaža da ih pohvalim, televizija MAG iz Obrenovca, iz kolege Kapa Dole za sve ovo što ja često koristim vaš materijal, nadam se, pišete ovo dole, ne ovaj slučaj dobit ćete po rukama ako pipnete ovaj materijal, ja ga pipam, pa me tucite po rukama kako god hoćete, ali tu mi je predsjednik Skupštine opštine Obrenovac, gospodin Mirko Vrešić, ja ću se žalim ako mi bilo što ako kaže. Šalim se, ovo je zaopšte dobro, ovde nema opšte priča o tome. I ništa nije pozivno, nego smo se naravno iskoristili samo te materijale. Darko? Pa ono što je, da kažemo, iskustvo, slično iskustvo u okruženju, da ovakvi poslovi traju i po nekoliko decenija. Ono što stvarno sa ponosom mogu da kažem da je preko 90% posla u samoj gradskoj opštini Obrenovac završeno. Da je toliko ojačana infrastruktura koja je bila kompletno devastirana, da su vraćeni sistemi. Znači, nećemo ponavljati, tamo ništa nije radilo, sada radi sve. Struja, voda, kanalizacija i ostalo. Imamo jedan vedar, veseo grad, možemo slobodno da kažemo, znači oni jesu gradska opština, ali Obrenovac, Lazarevac i još nekoliko razvijenih lokalnih samouprava. Razvijenih, da. Razvijenih lokalnih samouprava koje baš ovako odgovorno vode i, da kažemo, i politiku prema svojim sugrađanima, opet imaju svoje izgrađene komunalne sisteme i na neki način su komplementarni sa komunalnim sistemima grada Beograda, tako da je i mnogo lakše i delovanje kada treba ovako nešto da se vrati. Telefon, izvolite. Izvolite, malo ste čekali, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Nešto, ja moram da se izvinem ako budem malo duža. Pozdraviću gospodina Vraneševića, poznato jedno prezime, verovatno tamo iz Crnogorskog sreza bivšeg. I gospodina Glavaša, ako se ugleda na njega, onda će biti dobro. Gledala sam koridore i gledam i srećna sam zbog Ibarske magistrale, magistrale smrti. Tako je. I sve što činimo, sebi činimo, ne treba da se mrzimo, a meni gospodin Darko će da oprosti što ću ja da kažem danas nešto što nosim na srcu, a ne mogu da odem tamo gde bih trebala. Bila sam nesrećna juče šta je se dešavalo u Srbu. Svi iz Vukovara su bili lepo smešteni, koji su došli bez obzira na nacionalnosti i na sve. Danas je 28. jul, gde je na Bukovima bilo prvo streljanje 1 za 100. I to treba uneti u istoriju da se zna da mi moramo živeti zajedno i učiti decu da sve što se čini, sebi se čini. Takođe i taj Obrenovac, da se ljudi nisu sjatili i pomogli, ne bi bilo od njega ništa, a i dalje. I ono što smrdi đubre Beograđanima, treba da budu srećni, da se niko ne pravda zašto iz PKB-a dolazi taj miris. Dobro je dok on dolazi nama, da mi možemo da živimo i da napredujemo. Ali evo, ovo za Bukove sam morala da kažem, to je bilo prvo streljanje 1 za 100 na Bukovima. Vrlo sam uzbuđena, nešto pratim i gledam i onaj koridor i ovaj koridor i sve. Neka napreduva zemlja, samo narod, neka se ne mrzi, neka prašta. Hvala vam još jednom. Hvala vam još jednom. Pa hvala našoj gledateljki, evo sada već, što se kaže, smo u poluprijateljskim odnosima, jer ona stvarno sve prati, sva dešavanja. Ima komentar, da. Ima komentar, jeste. Evo, ja bih samo jedan komentar, grad je oblast mog delovanja, ali ipak moram da kažem, znači Srbi
i Srbija su uvek bili široka srca i prihvatili sve i oprostili svima. Treba da se zapamti, ali nisu Srbi dočekani u drugim zemljama kao što dočekamo mi njih ovdje. I ja ne bi dalje ništa pričao da ne bi otvarali neku drugu diskusiju. Ovo, znam šta je gledateljka rekla, jeste bilo nekoliko pritužbi na pojačane mirise, posebno onaj dan kad je dolazila oluja, koja je napravila veliki problem u celom regionu. U Beogradu se nije toliko osjetilo, u Beogradu je palo 10 litara kiše, ali to je ono što i treba da znaju naši gledaoci. Kada se dešavaju velike klimatske promene, u toku 24 časa, to je kad dolazi do drastične promjene pritiska, tada znamo kako deluju spojeni sudovi. Znači, ukoliko nešto pritiskamo, nešto sa druge strane treba da izađe. I činjenica je da kod takvih drastičnih promjena pritiska, na gore ili na dole, znači ili izlazi iz kanalske mreže određeni miris koji nije uvek najprijatniji, ili ukoliko pritisak pada pa se to širi, opet onda izlazi iz kanalizacione mreže jedan deo tih mirisa. To je inspekcija provjerila, znači nema apsolutno nikakvih posljedica po naše sugrađane i to je pojava koja traje samo nekoliko sati dok se pritisci ne izjednače. Naravno, kada duva vetar od Pančeva ili od privrednih gazdinstava, osjeti se malo miris tajskog đubrišta, ali kao što i reče, to je sada normalno u ovoj sezoni. Grad Beograd nije sve gradska sredina, grad Beograd je i seoska sredina i poljoprivredna gazdinstva i činjenice da se sa tih poljoprivrednih gazdinstava i svega ostalog hrani ovaj grad, a između ostalog jedan ogroman deo tog proizvoda i celog proizvodnog programa ide i u izvoz. Ajde ovako se dogovorimo, dragi gledaoče, gledateljko. Ja sam ovdje spremio još imam neka tri priloga koje su strašno važne za nastavak naše priče o Obrenovcu i Obrenovčanima, ali ajte vi, uvijek imate prednost, ali vas molim da to nekako spakujete što kraće. Izvolite. Izvolite, ako ste tu. Halo? Izvolite. Halo? A ovako neće biti kraće, izvolite. Ja zovem iz Resnika, jel sam u vezi? Vi ste u vezi, verovatno... Zovem iz Resnika, iz Jelezovačke ulice. Dobro. Mi nemamo kanalizaciju već 50 godina, 45. Nemamo ni odvodni, kišne vode. Ovdje kad kiša malo zarosi, ovdje je potop. Ajoj. Da li se ima u planu da se ikad nešto uradi? Kanalizacija od izbjeglice. Pošto imam izbjeglice ovamo prema Avali, njihova kanalizacija ide našom ulicom. To ide ulicom, pliva, nema gdje da ide. To je kao u srednjem veku. Hvala puno na javljenju, shvatili smo pitanje, idemo dalje, rekli smo da ćemo to u pola minuta. Kratak, najkraći odgovor, da, to smo ovdje pričali također u emisiji, Jelezovački potok i ceo taj sliv Jelezovačkog potoka se radi Jelezovački kolektor. Pa ono što je rečeno, strategija postavke vodovodnih kanalizacijskih sistema koji je gradski menadžer najavio je urađena. Menadžment vodovoda je već pokrenuo aktivnosti, Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda također, tenderi su pokrenuti, znači već od ove godine kreće sređivanje tog dela, naravno, ceo taj proces će trajati jednu deceniju, ali će se srediti. Broj 3, idemo u tom pravcu, znači pričamo sada o toj infrastrukturi, o kanalizacijalnim mrežama, ajte da pogledamo šta se to dogodilo onda u Obrenovcu, u opštini Obrenovac. Nakon nekoliko decenija iščekivanja na veliku radost stanovnika naselja Šljivice, uskoro će otpočeti izgradnja kanalizacione mreže u ovom delu grada. Projekat vredan nekoliko miliona dinara gradska opština Obrenovac sprovodi u saradnji sa Direkcijom za građevinsko zemljište, a nakon završenog tendera odabran je izvođač radova i potpisan ugovor o početku radova. Zaista smo imali iscrpan posao, naše službe i naše javno preduzeće su bile veoma angažovane, jako odgovorne, pripremi sam ovog projekta. Direkcija za gradsko građevinsko zemljište i izgradnju grada Beograda je bila jedan zaista korektan i vrlo angažovan partner na ovom projektu i ovo je u stvari kruna svega onoga što smo radili. Mi smo obećali da ni jedna nedelja neće proći u Obrenovcu bez jednog većeg projekta ili potpisivanja ugovora ili početka radova. Mi smo svedoci da imamo leto u Obrenovcu kako građani Obrenovca ne pamte. Građevinske mašine su bukvalno na svakom koraku, radovi se izvode punim
intenzitetom, ovo će dati samo još jedan korak u napred ka realizaciji svega onoga što smo započeli. Za nas je ovo, da kažem, lep trenutak, znači mi radimo ono što smo rekli, uvođenje infrastrukture i u centralni i za nas prigradske delove grada, ali kad pogledate ovaj, u odnosu na Obrenovac, ovo je skoro u centru, a nema kanalizaciju. Tako da naš izvođač nakon potpisivanja ugovora s nama ima još, na primjer, najduže 20-ak dana ili tako neki rok da završi laboratorij gudnicovim savrćaja, da određene garancije, organizuje svoje mašine, radnike i krene da radi. Realizaciju ovog kapitalnog projekta vršit će kompanija Bauvesen iz Lazarevca, koja je između ostalog izvođač radova na izgradnji koridora 11 na deonici Obrenovac-Ub. Mi smo na tenderu, što bi se reklo, bili prvi. U međuvremenu do potpisivanja, do samog čina potpisivanja ugovora, mi smo već pripremili ovaj, i banku koja će nas pratiti sa garancijama činidbenim, znači garancija za dobro izvršenje posla, kasnije garancija za nedostatke u garantnom roku. Sve je to spremno, spremne su i polise osiguranja, to će biti u roku od par dana, tako da očekujem da sa poslom počnemo najkasnije do kraja jula. Znači u naredne dve nedelje, da, što bi se reklo, svi papiri i sve što bude trebalo da bude spremno za sam početak radova. Zahvaljujući dobroj saradnji, Direkcija za izgradnju zemljišta je za ovo leto izdvojila čak 410 miliona dinara za projekte u Obrenovcu. Naš sljedeći korak jeste raspisivanje tendera za naselje Braće Jugović. Naravno, nismo zaboravili na sve ono što smo obećavali. Završit ćemo i projekte kanalizacije koje smo započeli u našim seoskim mjesnim zajednicama. Vi ste mogli da vidite u ovih dana u prilozima koje vaša televizija snimala da u Tamnovi imamo sedimente koji plivaju, kojim je preplavljeno bukvalno Tamnava, koje to stare Tamnove. Imali smo situaciju u Baraču da bukvalno amonijak čist se izliva u Baričku reku. Sve ovi projekti vezani za kanalizaciju zapravo znače i projekte vezani za unapređenje zaštite životne sredine. Prema rečima predsjednika Skupštine gradske opštine Obrenovac, sljedeći korak jeste projektovanje kanalizacione mreže u Bariču. Evo. Pa, mislim da je upravo ovo pravi primjer onoga na što su čelnici grada Beograda mislili kada su nam obećavali i govorili da rubne gradske opštine neće imati isti tretman, odnosno da će imati isti tretman kao centralne gradske opštine. Ja moram da navedem da mi zaista imamo jednu saradnju koja je na vrlo, vrlo profesionalnom i ozbiljnom nivou sa svim gradskim sekretarijatima, sa direkcijama i javnim gradskim preduzećima, kao i sa Skupštinom grada. Ovo je jedan od plodova te saradnje. Dakle, naše javno preduzeće je uradilo projekat za kanalizaciju u Šljivicama. To je naselje u Obrenovcu koje je jedno od najnižih tačaka i gde se voda uz naselje Braće Jugović, to je ova kanalizacija koju sam spomenuo u ovoj izjavi, koja će se raditi, odnosno tender će se raspisati u toku narednih dana. Imat ćemo kompletne investicije od strane Direkcije za građevinsko zemljište, a kompletne projekte je pripremila naša direkcija, odnosno javno preduzeće vodovod i kanalizacija iz Obrenovca. I moram da navedem da samo za ova dva projekta je grad Beograd izdvojio 240 miliona dinara. Mi sad ulazimo u neku prvu fazu, počeli su pripremni radovi, a gradilište ćemo otvoriti 5. augusta kada očekujemo i gradonačelnika na otvaranju tih radova. Dobro, to je priča o tome, sada vi naravno čekate malo, ali imajte razumevanja, molim vas, izvolite. Kako da ne, nešto za vas i za našu televiziju i za gospodina Glavaša. Hvala. Ja sam sa Karaburme, Jadranka. Puno vas pozdravljam, vidim gospodin Glavaš je tu, pa sam htjela da pitam za ovaj naš potok, on zna da ja to često potenciram, zna on potok naš i zna isto tako gospodin Glavaš, a ja bih voljela da dođete da snimite ako možete. To je takva smrad i prljavština, pogotovo sad leti. Drugo, Romi skidaju ove table što su na potocima, znate, velike. Mi to vadimo, plaćamo, jer meni je suprug bolestan i onda plaćamo ljude da dođe da izvade. Ima kod nas 15-20 tih tabli koji bi mogli da se iskoriste, da se pokloče taj potok. Oni vade da bi priključili tu kanalizaciju, jer oni kanalizacije nemaju.
E pošto vidim da pričate tu o Obrenovcu i drago mi je da, da ljudi rade na tome, kad će taj potok da se zatvori, jer do Zvezdara je gore zatvorila, znate, do Mirijevskog bulevara. Od Mirijevskog bulevara početkom do dole je grozno. Dođite kod mene, budite moji gosti, verujte, lepo ću vas dočekati. Samo da snimite šta se baca u taj potok. To stalno vadimo i veš mašine i šporete i šta sve, ne znam šta da vam kažem. To je centar grada. A da vam ne pričam garderobe. Jeste. To je strašno, okay. Znate, gospodine Glavar, što je ružno i lepo je, smrdi. Hvala vam puno na ovoj priči. Izvinite, shvatili molim vas, sve najbolje vam želim. I mi vama, draga gospođo, nego nekako gledamo da sve spakujemo do kraja emisije. Naravno, podsjetio bih i gledateljku, pošto već je poznat glas koji jeste tu sa nama, na njenu inicijativu smo prošle godine dva puta čistili taj potok i, nažalost, jeste problem koji se pominje, jer ceo taj deo se zove Mali Leskovac. Mali Leskovac, pa tu je jedan deo socijalno ugroženih porodica stigao i jedan broj se naselio ovih nacionalnih manjina koje su tu apsolutno bez bilo kakve dozvole, saglasnosti i sve ostalo. Ove godine je samo jedan puta čišćena ta zona i to moram da pomenem, znači da, to nam je u planu da očistimo sigurno i bit će očišćeno još više puta do kraja godine, ali nažalost da se ne reši trajno problem tih socijalno osjetljivih grupa, mi ne možemo da do kraja sredimo sve ovo. Taj potok je više puta i zatvaran, znači parcijalno je zatvaran, urađeno sada i nekoliko novih mostova preko tog potoka. Znam, pošto je to opet jedna zona grada koji meni je ovako dosta bliska i gde često idem, znači odmah tamo tu ide i Orlovsko naselje gde je jedna grupa Roma koji su starosedeoci na tim prostorima koji se savršeno ponašaju u odnosu na ove druge socijalno osjetljive grupe koji uništavaju taj deo i devastiraju taj deo grada. Tako da nastavit ćemo i dalje sve poslove na Karaburmi, ali evo opet ponavljamo, kanalska mreža je nešto što pomaže. Grad Beograd ima 180 rečica, potočića i slično. Ukoliko kanalsku mrežu ne održavamo svi zajedno... Nadrljali smo. Ajmo sad ovako, vraćamo se naravno priči o Obrenovcu i sada ćemo da vidimo jednu malu reportažu, put mi Slođin Draževac. Znate o čemu se radi. Naravno. Ajde neka nam to posluži kao ilustracija, odnosno kao jedan uvod u priču, malo širu vašu. Ajmo, prečeti. Kako tradicija i običaj nalažu, meštani Draževca dočekali su goste i oni koji su najzaslužniji za revitalizaciju puta Mislođin Draževac. Presecanjem vrpce od strane predsednika mesne zajednice Draževac Saševića Entijevića, put je svečano otvoren. 9. aprila smo bili na početku radova na ovom veoma važnom putu za građane Obrenovca. Kao što znate, ovaj put koji je dugačak 6 km, koji vezuje Mislođin i Draževac i posle tamo sa Ibarskom magistralom od Draževca, to je put koji inače radila opština u prethodnom periodu. Tada smo rekli da će posao biti završen za 3 meseca, kao što možete sami da vidite, završen je mnogo ranije i to je uradilo preuzeće magistrala. Ja im se zahvaljujem na takvom radu i konačno su ovi građani ovog dela Obrenovca dobili pravi izlaz na Ibarsku magistralu i konačno su dobili put kakav treba da imaju. Znači, kao što sam rekao, 6 km je puta, vrednost radova je oko 66 miliona dinara i to je nešto što moramo da radimo, što smo radili zajedno Republika, grad Beograd i opština Obrenovac. Ja se zahvaljujem gospodinu Čučkoviću, gospodinu Vraneševiću, ljudima odavde što su zaista bili uporni zajedno sa mnom da ovaj put dobijemo. Sledeći korak ka sanaciji puteva u Obrenovcu biće vrlo brzo učinjen. Naime, u dogovoru sa Republikom trebalo bi da se revitalizuje deonica od Draževca ka Vraniću. Koje takođe, kogod je dolazio tim putem, pa tamo prema Ibarskoj, mogu je da vide o jako lošem stanju, a tu ide gradski prevoz i time ćemo pokriti i deo opštine Barajevo, tako da verujem da ćemo uspeti da se izborimo da uradimo i taj put. Ono što takođe želim da kažem, grad Beograd će ove godine preko Direkcije za građevinsko zemljište, dok oni ne budu dobili svoju direkciju izmenama statuta, uložiti oko 113 miliona dinara u Obrenovac. Pored toga, u puteve će biti uloženo oko 60 miliona dinara. I to je nešto što možemo da uradimo i čime ćemo se baviti. Ovaj put značajan je za meštane Draževca i okolnih sela, a u isto vreme povezuje Obrenovac sa Ibarskom magistralom. Tek prvi put ove godine, nakon 4 decenije, na ovoj deonici odvijali su se radovi.
Mi smo prošle godine izdvojili iz svojih sopstvenih sredstava sredstva i uradili rekonstrukciju 3,5 km puta od centra Dražavca dalje ka Konaticama i Stepojevcu i naravno da ne bismo uspeli da ovaj projekat završimo i privedemo kraju bez pomoći pre svih gospodina Vesića, gradskog menadžera i velikog razumevanja gospodina Drobnjaka i Direkcije Republičke za puteve koji su imali razumevanja za naše probleme i ovaj projekat uvrstili u prioritete za rekonstrukciju u ovoj godini. Dalje ulaganje u infrastrukturu, ali i bezbednost građana biće prioritet za opštinu Obrenovac. Naš najvažniji zadatak sada jeste da obezbedimo bezbednost u saobraćaju na ovoj deonici. Sad je put novi, logično je da će vozači voziti brže. Samo na stotinak metara od nas je osnovna škola iz Dražavca u kojoj naši mališani svakodnevno idu u školu i mi ćemo apelovati u saradnji sa lokalnom stanicom policije, ćemo pojačati kontrolu. Gradski menadžer Goran Vesić ovom prilikom istakao je da će grad uložiti oko 120 miliona dinara u izgradnju fekalne kanalizacije u naseljima braće Jugovića i Šljivice. To je nešto što je važno. Mi smo inače radili kanalizaciju u Timočkoj, tamo su radili crpnu stanicu. To je bilo važno da možemo sad ono što se budemo, što ona fekalna kanalizacija iz Šljivica da se prikači na to. Mi ćemo raditi, ćemo samo u Šljivicima oko skoro 4 km, radit ćemo šahtovo i to će biti preduslov da se ljudi prikače, znači da se radi sekundarna mreža kanalizacija, se građani priključuju. Znate sami da je obrenovačka kanalizacija separatna, nije znači u istom sistemu sa beogradskom, ali ima nekoliko takvih kanalizacija u samom gradu i mi naravno ulažemo kao što ulažemo u Beogradsku, ulažemo i ovu kanalizaciju jer ona je naša isto koliko je i ona koja pripada našem javnom preduzeću Beogradski vodovod i kanalizacija. Ulaganje u Obrenovac se nastavlja, izgradnja fabrike Meita i brojni projekti koji će biti realizovani pretvorit će ovaj grad u bolje mesto za život, rekao je Vesić. Eto, sada se, ajde ovako ću da formulišem pitanje. U ime vas, dragi naši obrenovčani, sačekajte malo, molim vas. Evo, javim je da neko hoće da se javi, ali ja moram da pitam ovo, a vi ćete, ovako vas molim, sačekajte. Jedino, ako zovete iz Bangladeša pa da vas preko veze nešto. Ajde ovako, ko su sada ti srećnici koji će uskoro, poput ovih građana Dražavaca ili tako, da se pohvale i da kažu, eto, uskoro ćemo mi, ili imate tu neku listu prioriteta? Naravno, a malo pre sam naveo da je dobar primer saradnje grada, Republike i opštine Obrenovac na bukvalno svakom koraku. U ovoj izjavi je gradski menadžer Goran Vesić spomenuo da je jako oštećen put Vranić-Dražavac. Dakle, tu gde smo se mi nalazili na tom delu, u centralnom delu sela, postoji i drugi put koji vezuje našu opštinu sa Barajevom. Dakle, i to je praktično jedan put kojim ide i gradski autobus, znači povezuje naše dve opštine, kao i ovaj put koji povezuje opštinu Obrenovac i Lazarevac. Praktično ovaj projekat nije bio ni završen, a mi smo već došli sa novim. I tu je negde naša snaga u tom potencijalu tih javnih preduzeća koje imamo. Taj kadrovski potencijal koristimo na pravo vreme i uvek imamo spremne neke nove projekte. A mi smo praktično jedan tim koji kompatibilno funkcioniše. I predsednik opštine Čučković i ja se praktično imamo tu neku pozitivnu atmosferu takmičenja toga ko će više, brže i bolje da donese projekata u Obrenovac koji će se realizovati. Upravo ovaj put se sada gradi. Znači, put u dužini 6,5 km koji spaja Barajevo i Obrenovac od Vranića ka Dražavcu se sada radi i ja verujem da u narednih nekoliko nedelja će kompletno biti rekonstruisan i da će tu biti jedan zaista ovako pristojan saobraćaj i da će autobusi koji su sada imali mnogo problema da prevoze i dosta naših zaposlenih ima koji rade i đaka sada moći da saobraćaju kao i sami naši sugrađani da koriste taj put na najbolji mogući način. Imam jednu vašu izjavu, citirat ću vas koliko budem precizan, ne znam, ali rekli ste jednom trenutku da je došlo neko novo doba za Obrenovac u smislu izjednačavanja statusa Obrenovčana sa ostalim Beograđanima u smislu prevoza, javnog prevoza i tako dalje. Upravo tako. Dajte nam, ponovite to još jednom, na pravi način, ne kao ja, jedva. To je jedna velika stvar. Izašli smo, spremio sam prilog, ali vi ste tamo nešto 5 minuta pričali, pa sam onda shvatio, a što da pričate tamo da vas slušamo sa trake, kad možete ovako uživo dan. Naravno.
Radi se o tome da je poslednjih nekoliko decenija. Nije to problem generalno bio samo građana Obrenovca. To je bio problem svih stanovnika grada Beograda koji su živjeli i žive i dalje, naravno, u rubnim delovima grada, u rubnim opštinama. Mi smo, dakle, imate čoveka koji radi u Beogradu, zaposleni je, on je mesečnu markicu za prevoz u zonama koje je trebao po tadašnjem tarifnom sistemu plaćao gotovo 7000 dinara mesečno. I sad gledajte, ako imate dvoje supružnika koji rade u Beogradu i dvoje đaka, ja ne možeš da to platiš. To je stvarno jedan ogroman izdatak. Mi smo uspeli, prepoznali smo problem i onda smo radili jednu analizu i sekretarijat za saobraćaj, direkcija za prevoz, svega toga i došli smo do toga kada bismo mi smanjili cenu karte da ona bude pristojna. U tom smislu da zapravo mi ispratimo to i da uverimo naše sugrađane da više nisu građani drugog reda, da su, imaju jednaka prava i uslove da se voze i da plaćaju tu kartu kao građani iz centralnih gradskih opština. Mi smo probudili njima svest, omogućili im jeftinijom cenom na ekonomski način, učinili im tu kartu pristupačnijom i mi praktično na ovim linijama koje saobraćaju ka Beogradu smo smanjili značajno šverc autobusima i povećao se broj pretplatnih karata, tako da se sam taj gubitak koji je trebao negde inercijom logično bilo izazvano smanjenjem cene karata nadoknadio time što su građani, kad im je pristupačnija cena, masovnije počeli da kupuju te pretplatne karte. Mi smo i ukinuli peronske karte za vlasnike mesečnih pretplatnih karata, tako da je to jedna pogodnost koju sada svi koriste i, dakle, značajna stvar, jer dve decenije sigurno, ako ne i više, su Obrenovčani bili zaista građani drugog reda, ako posmatramo u smislu gradskog prevoza. Imam jedan savjet, pa sad ćete da se uključite, samo ja da kažem jedan savjet našim sugrađanima ovim ovde u Beogradu, pogotovo onima koji tu negde žive na, recimo, Miljakovcu ili na Vidikovcu ili tu negde na Banovom brdu. Dakle, šta vam ja sad savjetujem? Iz ličnog iskustva, pijaca na Obrenovcu duplo jeftinija nego bilo koje u Beogradu. Pa isplati vam se, prijatelji moji, da odete tamo. Ako je ovde kilo sira 300 dinara, tamo ćete naći za 200. Ako je ovde 700, najjeftinije možete u Kamenik da nađete 700 dinara, ma znam, kupujem, ja sam domaćin čovjek takođe. Tamo mu dođe oko 500, ako i tako dalje. Sada da ne širim tu priču, dakle, sve je mnogo povoljnije i što je najlepše, sve iz bašte tu ljudi donose, nema mnogo tu nakupaca, donose svoje ljudi ono što lepo zarade, zarade pošteno, tako je, zadovoljni mi koji kupimo paradajz, koji miriše na paradajz, čak ima i ukus na paradajz. Pa ozbiljno, ne? Paradajz sa ukusom paradajza. Da, nemojte samo ono peteljku, sad parfirmišu i to, ta prevara, to mi pokazuje jedan sad prodavac juče. Kaže, pusti te petljike, kaže, to sad ima neka tehnologija, to miriše, a kad ga isečeš, katastrofa. Pijaca na Obrenovcu je destinacija za sve nas u budućnosti, da idemo tamo, da tamo kupujemo, i nemojte samo vi Obrenovčani, posle toga kažeš, aha, evo su ovi, sad ćemo da imamo. Pa odakle ste ono bešak, ti kažeš, izbjelo da dobro 750. Ali, i divni ugostiteljski objekti. Šalim se, naravno. Šala izbjelja. Razvijena infrastruktura. Naravno, samo obratite pažnju na brzinu kretanja, pošto imamo i to magistralno da se kreću neprilagođenom brzinom. To je druga priča, to je tačno, ali ja se slažete vi, gospodo, s ovim apelom? Pa dajte, štedit ćemo, znate na mesečnu nivo koliko je to para, koliko hoćete. A u smislu ovoga čemu smo pričali prevoza, sada se to zaista isplati. Sada vi. Halo. Halo. Izvolite, odakle zovete? Iz Beograda. I što vi kažete za ovu moju ideju oko pijace u Obrenovcu? Pa super, pa puto sam svraćao tamo, stvarno je kvalitetno. Blizu sam, mislim blizu, na putu mi je Obrenovac, ja sam na Čukarici. Eto, pa to pričam. Prođem tu da svraćam na pijaci, dobro je, kvalitetno je stvarno. Ideja vam je super, ali... Pa eto vidite, ali šta, ajde, ali šta? Pa dobro, malo smo lenji da odemo do Obrenovca, ja lično. Pa sednete u prevoz, to je lastnik, da tako? Tako je, tako. Pa sednete, vidite, uzmete, ne uzmete novine, uzmete nešto drugo. Nisam nikad išao Obrenovac autobusom, idem kolima, kad idem kolima. Pa šta onda, pa gepek, pa jao mi je lino, šta li se može, džak paprika, bože, pa samo ste tu sredali. Si mogu ja da iznesem svoj problem, gospodinu Glavašu? Izvolite. Ma kako, pa zato ste izvali. Ako može da nam pomogne,
Ja živim tu u blizini 500 metara od vaše televizije, preko puta Ade Ciganlije, bivša kafana Šećerana, sad se zove Atlantis. Aha. Imamo strahoviti problem sa automobilima koji dolaze tu. To je, nije otvorenog tipa kafana, nego pravi ovaj svečanosti, proslove, i ne možemo da prođemo u dvorište rođeno, ne mogu da uđem od automobila, da ne pričam kako su propastili travnjak tamo i ono je užas, užas, stvarno, ako možete da nam pomognete da se rešimo tih automobila, ne možemo da uđemo kolima, verujte, stanu bahati vozači tu koji dolaze i užas. Dobro, hvala puno. Čuli smo pitanje, hvala vam na podršci ovoj ideji, a da čujemo... Ne samo to, nego i opasnost pri uključenju i isključenju na glavni put, posebno kod autobuske stanice i činjenica da se ugrožava bezbednost pešaka. Neko sam ko rado ide na Adu Ciganliju, često sam išao autobusom na Adu i to jeste veliki problem. Vidjet ćemo šta je realno i šta je moguće da se uradi. Ja koliko znam, tu je i postavljena adekvatna signalizacija da je zabranjeno parkiranje i slično, ali provjerit ću još jednom, pa ćemo da vidimo sa nadležnim službama koliko možemo da vam pomognemo. Odlično. To je nešto što je minimum što treba uraditi ajmo, za naše sluđe. Ajmo brzo, gospodo, je ono što sam spremio, a spremio sam puno, zahvaljujući pre svega gospodinu Glavašu, moram da ga pohvalim. Sa pravom. Neki stvari mi jutro poslao, tu ga ne baš ne hvalim. Ali to samo znači radimo non stop. Ajmo ovako, ajmo, a zaista. Nikako ovde, ovaj sada, reklama. Linija linija 914, jedna nova linija, da pogledamo to i da pričamo malo još o tome, kad smo već kod te teme, mislim da je pravi trenutak. Ajmo brzo, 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 broj 5. Po završetku radova na novoj deonici u ulici Kralja Aleksandra I, a na inicijativu građana Obrenovca, od 1. septembra autobusi Laste saobraćaju na trasi glavna autobuska stanica ulica Kralja Aleksandra I, Zabranska, Tamnavska, ulica Miloša Obrenovića ka ulici Kralja Petra I. Kako funkcioniše linija 914, uverili su se predstavnici opštine Obrenovac, grada Beograda i Direkcije za javni prevoz. Kada smo razmišljali o proširenju postojeće mreže gradskog prevoza Obrenovca koji saobraća u urbanoj zoni grada, nosili smo se s tom idejom da treba stavimo u funkciju novo izgrađenu ulicu Kralja Aleksandra. To je potpuno bilo logično, tako da smo liniju usmjerili u pravcu te ulice, jer tamo se nalazi i srednja tehnička škola i gerontološki centar, naselje Topolice, izvor tople banjske vode, hotel. E, ovo je bilo odande, to je ono što malo pričali, a sad odavde. Tako je. Kao što vidite, ovo je još jedan samo od niza projekata koji smo realizovali. Vi sada u Obrenovcu imate jednu sliku, jedno pakleno leto, na svakom koraku su građevinske mašine i verujte mi, trebali mi sati i sati da vam pričam sve. Imate minut i po. Od novih fiskulturnih sala u selu Grabovac, mesnoj zajednici Grabovac, krećemo sa radovima za fiskulturnu salu u mesnoj zajednici Zvečka. Naravno, uz ove kanalizacije krenut ćemo i krenuli smo u realizaciju projekta fabrike za pročišćavanje otpadnih voda, radimo revitalizaciju Reni Bunara, to su sve investicije upravo o koje nam dolaze od grada. Gradski sekretarijat za saobraćaj je uložio samo poslednje dve godine preko 200 miliona dinara u putnu infrastrukturu u Obrenovcu. Kad ste spomenuli pijacu, pripremamo projekat i za rekonstrukciju naše pijace. Izlazimo i idemo u susret zahtevima i željama građana. Dobra ideja ovo. Naravno. Pa daj, sedite pa idite malo u Obrenovac da vidite kako to izgleda danas i da nešto pazarite na pijaci. Gospodine Glavaš. Bilo je zadovoljstvo kao i uvek. Moje zadovoljstvo je bilo veliko, ili kako the pleasure was mine. Mirko, također i moje zadovoljstvo. Pozdravite sve Obrenovčane, a Obrenovčani ćemo zajedno. Nema problema. Tako, može. I do veste, onda dolazi gospodin Dojen, gospodin Mile Popović Kavaja, evropski, svetski čovjek, publicista, pisac, novinar, diplomata. Pričat ćemo o mnogim zanimljivim temama.